velika čast i zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama. Jane, hvala na pozivu. Srbija je nekome majka, nekome maćeha. Zavisi kako se ko povio. Mi smo nezavisna država. Od nas ništa ne zavisi. Som se hvata na bućku, a političar na mućku. Hrana je lek, izgleda ja pucavo zdravlja. Kažu da neke biljke treba izbaciti iz kuće jer donose nesreću. Ja sam izbacila muža. Nema te dijete od koje se nisam ugojila. Rani ćerku pa šalju u vojsku, sinovi su na depilaciji. Kum nije dugme, ali ume da se otkine. Još nisam za staro gvožđe, iako mi svaki zglob škripi. Oteraše svu pamet iz zemlje, ono što je ostalo je pod zemljom. Blagodaram. Žena je rajsko biće koje ima paklenu narav. Koja je sličnost između žene i države? I jedna i druga imaju prljave sudove. Narod zateže kaiš kad je na vlasti raspojasana banda. Biti veran je stvar intelekta. Što si pametniji, manje su šanse da te uhvate. Kukolj sve radi ispod žita. Godine jauka prekinuli smo minutom ćutanja. Što sam starija, sve mi je jasnije da su leptirići u stomaku u stvari gasovi. Para vrti kad sponzor zanemoća. Sve mi fali osim kilograma, njih imam na tone. Hvala puno.